Zaista sam mislio da se obratim tek kada dobijem status uzbunjivača ili kada ne dobijem odgovor da su pohapšeni odgovorni tužioci ili makar razrešeni, ali mora da se pohapse. Ili kad odem da štrajkujem glađu posle nekog vremena ozbiljnijeg dok se to ne promeni, dakle. Ali, da, rekao sam, više snimanje pasa nema smisla, ima dokaza za 10 procesuiranja odgovornih tužioca, minimum. Sve je jasno ko dan, šta oni radi, koji su to kriminalci, ali i nešto drugo se dešava. Naime, danas kad sam prolazio selom, dobacuju me sa svih strana ljudi. Jedna žena se čak usudila, kaže, to je onaj kučkar, namerno, onako provokativno. Pazite, to su sred bela dana. Međutim, malo pre mi stiže pred sat vreme poruka od rođene tetke, kaže, ona se inače dosta kreće po selu i zna sve ljude iz sela, bukvalno sve. Kaže ona meni, čuvaj se, ne idi pogotovo noću, spremaju se da te biju. Pazite, meni je prećeno sa svih strana, 100 pretnji, uznemiravanje porodice, sve živo, ono da će me vezati na lanac čovek sa adrese Raše Dinića, to da ne objavljam, evo, odgovor je bio pre 2 meseca od Jelene Milić, oslobađa ga ona, pazite. Dalje, ona devojka, žena trudna što je rekao, ja ću da ti smestim nešto, to sam objavio, pa dalje, ne mogu sad se, onaj biciklom što mi je napao me, taj snimak je u stvari bio dosta onako potresan, pa sam ga sklonio. To sam prijavio policiji, napao me, pa mi šutirao bicikl. Pa onda sad skoro što me motkama tuko, to je s nekim letvama, što ću s njim na sud, i tako dalje, i tako dalje. Pazite, tužilaštvo, ja sam ih molio i apelacijom pisao da preduzmu mere da me zaštite. Ljudi zaista bukvalno planiraju ozbiljno, to su poremećeni ljudi, jer policija i tužilaštvo i veterinarski inspektori su im dali do znanja, samo vi držite vezane pse na lancu, on je ludak, ne zna šta hoće, maltretira vas, vi radite super stvari, čak je baba, ona priznala s adrese Raše Dinića 23, koja maltretira psa, kaže da je vlasnica, to je majka od onog što me napao letvama, rekao je policajka, super ga čuvate. Dakle, to su te informacije, meta na čelu, ja ih molim, ljudi, zaštitite. Međutim, s obzirom da znam da mi u narednih dana, daj Bože da se ne desi, ali pretnje su ozbiljne i vrlo verovatno će biti neki napad, fizički. Za verbalne to ni ne prijavljam, samo ozbiljne fizičke. Naime, poručujem tim koji žele da me batinaju, ubiju, prebiju. Možete, pokušajte. Šta će biti, ne znam, kao što sam rekao za onog. Možda me sad napadnete, verovatno dvojica, trojica. Ali ponovo kažem, šta će biti, ne znam. Ko će stradati, koliko, ne znam. Ponovo kažem, i ko će odgovarati, ne znam. Tužilaštvo je kriminalizovano, možda meni spakujete. Ali ja ću se braniti, čim me napadnete. Kao što me on je napao, pa sam se tek onda branio. I pre toga me gazio mobilno i tako dalje. Verujte, i znam i kako ću se braniti i potpuno, pazite, vi poredite sebe i mene. Naravno, vi ne vidite mene, moje sposobnosti. Ja sam profesor matematike. Ne kažem to džabe, mislilac sam, zaista sam čovjek pravedan, pošten. Sve što radim, radim tako. I planiram, i šahista sam izvanredan, znaju oni koji me znaju. Dakle, 5 poteza unapred isplaniram što se tiče moje bezbednosti. Zato vam kažem, čuvajte se vi ako me napadnete, jer ja ću se braniti do smrti. A verujte mi, bit će ozbiljna odbrana. Samo mogu toliko da kažem.